Hvala prvo svima koji ste došli, hvala medijima koji su se pojavili, hvala i onima koji nisu, iako su uvek puni pitanja programa, i onda kad mi pozovemo da predstavimo program, onda pada kiša, pa ih to je li spreči. Ali dobro, navikli smo se u posljednjih godinu dana što se medija tiče da sad čak i gledam neke grafikone koje se pojavljuju, pa nas ima barem u ovoj jednoj, u jednom grafikonu smo u podeli medalja, na drugom smo mjestu što se tiče negativnih izveštavanja o meni, a ovih pozitivnih tu meni nema upisanog u tabelu, ali dobro, bolje ništa nego ništa. Navikli smo se na stanje koje je i puno se ni ne želimo, jer na stvari na koje ne možemo da utičemo, nećemo da trošimo energiju, što bi rekao Njegoš, boj ne bije svjetlo oružje, već boj bije srce junaka. Za svjetlo oružje nam je već završeno, njega nemamo, a srce junaka će vrijeme da pokaže da li ga imamo ili ga nemamo. Tako da, trudit ćemo se da i kroz ove dve nedelje, koliko je ostalo do izbora, ili tri u stvari, suštinski ne promenimo naše ponašanje, ni ja svoje, ni ljudi koji su deo naše odborničke grupe i liste koju predstavljamo, da se ponašamo pristojno, kulturno, da se trudimo da svoje političke neistomišljenike ne doživljamo kao neprijatelje. Mislim da nam je neprijateljstva zaista dosta bilo proteklih decenija unutar istog naroda i bojim se da ne znam više šta treba da nam se desi da bi shvatili da upravo ova politika koju pokušavamo da propagiramo prema svojim susedima u inostranstvu, to jest komšijama, koja je dobra po meni, pravilnih dobrih među komšijskih odnosa, a istovremeno u zemlji u kojoj imamo često izbore, kako se približi koji izborni ciklus, tako jedni drugi bukvalno smo spremni da žargonski rečeno na kolac nabijamo, a mislim da to zaista nije dobro i da ljudi koji se bave javnim poslom, koji se bave politikom, koji se nalaze na odgovornim mestima, moraju da budu svesni svoje težine reči koje imaju, jer ukoliko se mi tako ponašamo samo zato što se sa nekim ne slažemo, šta onda da očekujemo od ljudi koji nas gledaju i koji treba da žive zajedno u zgradi, u naselju, u svom bloku, treba sutra da uđu zajedno u lift i zato što su politički neistomišljenici ili možda pripadnici različitih političkih partija, organizacija, treba šta, da se pobiju u liftu ili da jedno drugom nanesu nekako zlo. Mislim da to širenje te mržnje unutar iste kuće, iste porodice, mi kao narod moramo da tretiramo nas kao istu porodicu, zaista mislim da nam ništa dobro donelo nije i neću nikada, to sam više puta ponovio i ponovit ću sad i ovde pred vama, nikada se neću ponašati jednako onima koji pokušavaju to s naše strane da isprovociraju, koji nas vređaju, omalovažavaju, ponašaju se poprilično uličarski, prostački, kafanski. Takvo ponašanje je za kafanu, za ulicu. Iako ih dosta poznajem, nisam primetio da su se tako ponašali u kafani, na ulici. Nikada, šta više, bili su uvek manji od makovog zrna. Ali valjda, funkcija je čudo, politika je čudo. Ne seti dosta sile, nanese ti dosta moći, pa onda izgubiš realnu sliku o svetu i prostoru u kojem živiš i onda jednostavno ajde što sebe tako predstavljaš, nego kada si na odgovornom mestu, onda to može da ima konsekvence i posledice i pošire narodne nas. Tako da, ja stvarno apelujem i na sve vas koji ste deo naše organizacije, koji su ovdje, na sve ljude
koji žive u našem gradu, ne samo u gradu, nego u našoj zemlji, da moramo od nečega da počnemo, pa makar mi bili ti koji će da plate tu političku cenu, ili možda na ovim izborima nećemo ostvariti rezultat kakav bi mogli da ostvarimo ukoliko bi sve vreme dražili narod i dovodili ih u to stanje, jednog poluratnog stanja. Mislim da to nije dobro i od mene to nikad nećete čuti, ponavljam, bez obzira kako se prema nama ponašali politički protivnici, ali opet s druge strane, baš krpa za brisanje poda da budemo, nismo nikad bili, a nećemo ne biti. Postoje stvari preko kojih ne možemo da pređemo i postoje stvari u kojima ne možemo da učestvujemo jer se apsolutno ne slažemo. Pre svega s načinom komunikacije, ne možemo dalje uopšte da dođemo do suštine i srži ako je komunikacija takva kakva je suprotna našim ljudskim, pre svega načelima i ubeđenjima. Tako da, eto, namerno sam počeo sa ovim, pre nego što dođemo do programa i do ljudi koji budemo u prilici bi trebali da to sprovode, baš zbog toga što se, kako se približava izbori, tako je atmosfera sve vrelija sa tog aspekta i mislim da, kažem, mislim da nije dobro i da, eto, ja kao jedan od učesnika te izborne trke, zaista ne želim nijednog svog političkog neistomišljenika, konkurenta ili već kako god se nazivao da proglasim za neprijatelje, nisu moji neprijatelji, bez obzira kako se ponašaju, ne smiju da budu i vas takođe, molim da se tako ne ponašate. Na kraju krajeva sve dođe i prođe, ali posledice koje to ponašanje može da ima mogu da budu daleko opasnije nego što to izgleda u datom momentu i sam cilj, taj izborni rezultat, ta funkcija koju nešto svi jure je nešto što, bojim se, na kraju džaba funkcija, džaba uticaj, džaba sve kada izgubite deo sebe, kada izgubite ljudskost u sebi i kada počnete se ponašati kao praktično neka mašina koja više ne znamo što zbog čega postoji. Jedna novinarka me pitala da, u jednoj emisiji me pitala, pa dobro, to znači da vi zbog toga što ste se uvredili i što vam ne odgovara način komunikacije odustajete od svoje politike. Sam rekao, ne, ja ne odustajem, ali ja nisam robot, ja nisam mašina. Onog momenta kad budem bio robot i mašina, onda mi neće smetati kad me neko uvredi, povredi, kad me napadne. Ja mislim da smo mi pre svega ljudi, a onda ste vi novinarka, ja sam danas predsednik opštine, juče sportista, ovi kamermani i snimatelji. Ako to zaboravimo, da smo pre svega ljudi, nego krenemo da jurimo samo tu funkciju i iza toga se sakrivamo, kako je u politici sve dozvoljeno, jer i zarada nečuvane krilatice, nije to zbog mene, nego zbog interesa mog naroda, onda je to sve samo nije interes ljudi koje predstavljate. Tako da, eto, počeo sam namerno sa tim, jer ne znam ni koliko će to imati prilike da se čuje, koliko će mediji to preneti. Mi smo, podsećam, naša odbornička grupa, to je lista, me podseća na stealth tehnologiju, 117F, nevidljivi. Nevidljivi smo. Dobro, bar nešto. Se u nečemu izdvajam. Tako da, što se tiče samog programa, nazvali smo ga namerno konceptni program, loše sam se izrazio. Mislim da jedan ozbiljan program ne može da ima 10, 15 ili 20 tačaka. Mislim da jedan ozbiljan program ne može da bude napravljen do momenta dok ne uđete i nemate potpuni uvid u stanje i gradske uprave i svih javnih preduzeća i službi itd. Iako vidim da se masovno pojavljuju ti takozvani programi sa 5, 10, 15 tačaka gde jedni kažu da ćemo udžbenike, drugi kaže asfaltirat ćemo ulicu, ovi će da naprave most, ovi će da urade ovo. Mislim, a ko će vam reći da ne treba da budu besplatni udžbenici? A ko će reći da ne treba se asfaltira ulica? A ko će vam reći da ne treba da se sredi škola, vrtići, da se naprije neki park? Mislim, kako da vam kažem, to mi toliko neozbiljno deluje i onda su to kao tački program. Evo, mi kad dođemo, mi ćemo to da uradimo. A mi nećemo, šta? A i mi bi isto to uradili, ali moramo da znamo šta je realno. Mislim da jedan ozbiljan program može se napraviti tek kada se uđe i kada se ima uvid u stanje, kada se konsultuju naravno i ljudi koji se bave stručno svim tim oblastima, ali možemo da izložimo jedan koncept razvoja Beograda, koncept što se tiče prioriteta, šta su stvari koje bih odmah uradili, šta su stvari na koje bi akcentovali, šta je ono što smatramo da je prioritet i kojim nekim redosledom bi pokušali i kako da
i u kom pravcu da vidimo Beograd. Jer mislim da, ako mogu u jednoj rečenici da sažmem sve ovo što ću sada delom pročitati i delom reći, je da naš koncept se zasniva na tome da okrenemo Beograd Beograđanima. Uz dužno poštovanje svih stranih turista, bugarskih turista ili nekih drugih, oni su dobrodošli. Ja sam prošao ceo svet, imao prilike da živim i na istoku i na zapadu i verujte, mislim da gostoprimljivijeg naroda od nas nema, a ni grada. Ali praviti koncept razvoja svog grada prema turistima, promovisati turizam kao glavnu privrednu granu Beograda, ja bih voleo da znam koliko ljudi u Beogradu žive od turizma, konkretno. Mislim da je to jedna manipulacija, jedna, čak ne znam manipulacija čime, ne znam kom je to čak ide u interesu. Što se nas tiče, mi Beograd nećemo razvijati prema turistima, oni su dobrodošli, Beograd će se razvijati prema Beograđanima. Beograd će se razvijati ishodno karakteristikama i specifičnostima našeg grada koje su takve kakve su. Nismo ni Prag, ni Barcelona, ni Beč, ni Madrid. I to što ćemo otići na vikend u Prag, Barcelonu, Beč ili Madrid, ne može da utiče na to kako ćemo da razvijemo Beograd. Pa smo tamo videli neki lep trg, fontanu ili neku rasvetu i onda ćemo to da zakačimo kod nas i da vičemo da je to zato što to vole strani turisti. Na kraju krajeva, način na koji sam se ponašao na ovom Beogradu, ću se sutra ponašati ako dobijem priliku da vodim Beograd, to je da ću preuzeti odgovornost za poverenje koje građani daju. Nikada neću reći da sam nešto uradio da bi došli strani turisti, nego ću reći da sam nešto uradio zato što ja verujem da je to ispravno. I što se tiče konkretno, evo sad to je aktualna ta novogodišnja rasveta, nemam ništa protiv toga da bude grad okićen kako jeste, to košta par miliona eura. Ako nije došlo do zloupotrebe, ja ne znam da li jeste, pretpostavimo da nije, to je legitimno pravo svake aktuelne vlasti i današnjeg gradonačelnika. Ono što meni malo smeta, to je da se krijemo iza bugarskih ili nekih drugih turista. Pa reci, ja mislim da je Beograd tako lepši, tačka. U odnosu na budžet koji imaš, odlučio si tolika sredstva za to da potrošiš i sve u redu, kao i u slučaju fontane. Da li se fontana dopada meni ili ne, to je nebitno. Imate legitimitet građana, napravili ste fontanu, ona košta toliko i toliko i tako recite, i to je fair. Tako da, ukoliko dobijemo priliku da vodimo Beograd, nećemo se sakrivati ni za koga, ja se neću sakrivati ni za koga. I kao što sam rekao, da što se tiče opštine Novi Beograd, da mi nećemo srušiti više ni jedan objekat na opštini dok nam se novac ne uplati iz grada, pošto od 0,6% gradskog budžeta, gde kad poplaćamo plate i sve troškove koje imamo, nam ne ostane ni za jednu čokoladu po Novobeograđaninu, dok nam ne uplate pare, mi naše pare nećemo trošiti na rušenje. Sad može neko i sad budžet da odredi za rušenje, pa da rušimo. Mi od to malo para želimo da gradimo, ne da rušimo. Ko je to odlučio, ja sam odlučio. Prosto ko posilje. Onome ko me ne odgovara, glasat će za nekog drugog. Nema tu velike pameti. Odgovornost mora da se preuzme i mi smo spremni, ja sam spreman da preuzmem odgovornost ukoliko dobijem priliku da je preuzmem. Podelili smo grad ne po sekretarijatima, nego nekih 10-11 oblasti. Ja ću sada te oblasti da pročitam i u principu kroz njih ćete vidjeti koji je pravac, na koji način mi smatramo da su prioriteti i šta je ono što treba da uradimo. Onda na osnovu toga, kad se dobije poverenje građana, nakon određenog vremenskog perioda ljudi mogu i da vide u kojoj meri smo uspeli to da uradimo ili nismo uspeli. Na kraju krajeva izbori za to i služe. I još jedna stvar koju moram da priznam, takođe mi smeta. A to je, vidim da je sad jako popularno da se prave stalno neka mali referendum, to je sad kao tendencija ka tome, da onda u svakom kraju građani dođu u svoju mesnu zajednicu pa da zaokruže šta treba da se uradi, pa vi mislite stvarno da ljudi imaju vremena da se time bave? Pa čekajte, oni su vama dali poverenje na izbore. Oni traže da vi, pa da znate šta je najbolje. A ako ćete svaki 15 dana da oni izlaze tamo da zaokružuju, pa se vi sklonite, pa će onda oni da zaokružuju i da rade. Znači, to je još jedna manipulacija, evo ja odmah da kažem građanima, koliko budem bio da ovaj priliku vodim Beograd, neće imati šta da zaokružuju 4 godine. Jednom su zaokružili, onda će nakon 4 godine da kažu da li su time zadovoljni ili nisu. Jer naša obaveza je da se time bavimo. To vam je kao da odvedete dete u školu, a onda vas učiteljica, posle nastavnica, zove svaki dan da vas pita šta treba da radim sa njim. Pa dobro, čekaj, onda neću ga vodim u školu, da ću ja da radim sa njim. Onda kad završi prvi razred, ako nisam zadovoljan
šta je naučio, ga prebacim u drugu školu, uzmem drugu učiteljicu. Ali vidim, to je sada, kaže, građani će odlučiti ovo, građani će odlučiti ono, a onda dolazimo u pitanje, a koji građani? A ko su ti ljudi koji imaju vremena da ne rade, da se ne bave svojim porodicom, danas nemaju ljudi vremena ni za porodicu, a ne da idu tamo na neke skupove, će dolaze neki političari da im pričaju neke priče i oni sad kao da zaokružuju šta treba se raditi. Dolazimo u situaciju da je pitanje da li je taj uzorak tih ljudi koji to zaokružuje i da li zaokružuje, to je posebna priča, uopšte relevantan za to nasilje, taj blok, jer ne znam, na Novom Beogradu u jednom kraju ako živi 40-50 hiljada ljudi, a njih 300 je zaokružilo parkić, a kako mi znamo da je to mišljenje svih ovih 40-50 hiljada ljudi. To se zove manipulacija i demagogija, i jako to dobro zvuči, mi u tome učestvovati nećemo, kao i u mnogim drugim stvarima, kao ni u, evo još par rečenica pa ću da počnem, kao ni u ovoj kampanji, na ovaj način koji se ona radi sada, inače se tako radi godinama unazad, a to je, ide se kao po pijacama, pa se kao razgovara sa ljudima, kao po ulici, po parku. Mene živo zanima ko su ti ljudi s kojima razgovaraju, na koji način oni znaju da će oni tu doći i šta razgovaraju. I s koliko ljudi vi u jednom dvomilionskom gradu treba da razgovarate lično da bi to imalo neki efekt. Osim ako to opet nije jedna prazna demagoška priča da bi se zadovoljile te uskostranačke potrebe, da bi se ispunila forma i da bi to izvučalo kako vi razgovarate s građanima. Prvo, opet se vraćam na ovo pitanje vremena. Danas u vremenu kad ljudi nemaju dovoljno vremena ni za svoju porodicu, ni za decu, roditelje, a sad će onda ide tamo po nekim mesnim zajednicama, pitanje da te mesne zajednice više postoje u toj meri, da slušaju kako im u predizbornoj kampanji svako živi kogod dođe obećava kule i gradovi, priča neku šarenu laž. Znači, mi u tome nećemo da učestvujemo i na taj način ne razgovaramo s građanima. Jedini pravi razgovor s građanima je preko medija, to je da kroz medije građani mogu da vide šta je ono što vi, šta radite, šta planirate da uradite, šta ste uradili. Mi pristup tim medijima na taj način nemamo. Tako da ćemo se osloniti na naš minuli rad na Novom Beogradu, na ono što svaka osoba koja izlazi na izbori ukoliko želi da zna zaista za koga glasa, može da se raspita. Mislim da neke stvari za nas koje su uređene na ovom dobu proteklih 6 godina i za mene proteklih 9 u kojem se bavim lokalnom samupravom bi trebalo da budu dovoljne da neko donese sud o meni. Da li će glasati za mene, to je potpuno neka druga priča i nikada to od ljudi nisam tražio to ni na Novom Beogradu, to neću tražiti na sada, jer to je direktno vređenje inteligencije ljudi da ti njemu objašnjaš šta je najbolje za njega. Najbolje za njega ono što je za njega najbolje, on to najbolje zna bolje nego ja i to kružit će tu osobu i sa svim onim stvarima koje nose, svim konsekvencama pozitivnim i negativnim, koje nosi poverenje i mandat koji je dao tom čoveku da u njegovo ime sledeće 4 godine radi određene stvari. Tako da, eto, i tu se malo razlikujemo od ostalih i opet ponavljam, vjerojatno su to sve stvari koje će uticati na neki izborni rezultat, možda hoće, možda neće, mislim da je daleko važnije broj glasova koji će se uzeti na ovim izborima, način na koji će se ti glasovi uzeti. Pošto džaba glasovi koji su uzeti na nečastan način, na način na koji gubite sebe, način na kojim ljudima pretite, na kojim ljudima dovodite u situaciju da njihova egzistencija zavisi od toga da će vam dati glas, ili način na koji ćete ljude lagati. Znate šta, ja kad pogledam onaj izborni blok, pa svi sve obećavaju. Sad pitanje je za ljude da li je suština onome šta se govori ili ko govori. I da li postoji neki kredibilitet izgovorenih reči. Pošto imamo čak, ne mogu setiti više ko je to bio, pre neki 10 godina, tužio nekoga za ubistvo, čini mi se, u kampanji. Ne mogu da tačno se setim. Onda kad su ga posle pitali, pa zašto ti to uradio, on kaže, pa to je kampanja. On kaže, kampanja može da se laže, to je sve u redu. Ja mislim da u životu uopšte nije dobro lagati, pa ni u kampanji, u kampanji naročito, i shodno tome nećemo se tako ponašati, pa ako to bude bila cena određenog broja procenta glasova, mislim da je mnogo važnije na koji način ćemo izaći iz tih izbora, a ne kako ćemo ih završiti, zato što ja nemam nameru ni od koga se skrivam, nisam se skrivao ni pre novobeogradskih, ni posle novobeogradskih izbora, znaju novobeograđani da nisam imao nikakva obećanja, više volim da kažem šta sam uradio nego šta ću uraditi. A naravno da ćemo prioritete jasno da izdvojimo, pa će ljudi moći da mere i da vide na koji način smo te naše prioritete ispunili u toku mandata ili ih nismo. Ili ih nismo ispunili, ali opet ponavljam,
činjenica da ne morate od bilo koga se sakrivate zato što ste zloupotrebili njegovo poverenje neposredno pred izbori ili u bilo kom momentu je nešto što za mene nema cenu. I dokle god se budem bavio ovim poslom, dokle budem bio stajao na toj političkoj sceni, taj stav promeniti neću po cenu da to bude razlog zašto me neće na njoj biti. Prva tačka je infrastrukturni razvoj Beograda. Infrastrukturni razvoj Beograda treba i mora da bude ujednačen, ali istovremeno i prilagođen specifičnostima i karakteristikama svakog dela našeg grada po nosu. Mislimo da zajedno sa najeminentnijim stručnicima iz različitih oblasti donesemo više decenijsku strategiju i da kreiramo pravac infrastrukturnog razvoja našeg glavnog grada. Smatramo da se oko infrastrukturnog razvoja Beograda mora postići usaglašeni pristup ne samo relevantnih stručnih ljudi iz različitih oblasti, već i opšti politički konsenzus političkih subjekata, bez obzira nalaze li se oni u vlasti ili opoziciji. Mislimo da samo na taj način naš grad će moći nesmetano i dovoljno kvalitetno da se razvija, čime bi značajno umanjili uticaj faktora čestih promjena vlasti, koje su do sada pokazale da umeju ozbiljno da uspore proces razvoja Beograda, imajući u vidu da ne postoje opšte usvojeni pravac s kojim se Beograd razvija, već se od izbora do izbora menja kompletna strategija njegovog razvoja. Ta činjenica direktno utiče na naš grad da tapka u mestu i da gubi dragoceno vreme i korak sa najvećim evropskim i svetskim prestonicama. Ukoliko bi se postigao opšti politički i društveni konsenzus oko infrastrukturnog razvoja Beograda, onda bi od aktualne vlasti i njene sposobnosti zavisila samo brzina razvoja Beograda, ali ne bi bili dovedeni u pitanje koncept, strategije i pravac razvoja koji je prethodno usvojen. Na taj način bi još jednom uspeli da naš grad sačuvamo od dnevno-političkih interesa i opstrukcija. Pokušat ću da sad na jednoj aktualnoj temi dam primjer ovoga što sam izgovorio. Beogradski metro, jako je aktualizovan ponovno pred izbore. I o njemu se govori već pa više od 3 decenije, 4 decenije. Pokojni Duško Radović je rekao da Beogradski metro, da oni koji su otišli pod zemlju će se sresti sa, parafraziram, nažalost sa Beogradskim metrom, pošto ga dočekati neće. Ukoliko bi se dogovorili, kao što sam rekao, svi društveni faktori, a i politički faktori, oko konsenzus, da se napravi konsenzus jedno oko pravca razvoja Beograda infrastrukturnog, velikih infrastrukturnih stvari kao što je Beogradski metro, i usvoji se ta jedna strategija razvoja Beogradskog metroa, onda ne bi došli sad u situaciju da slušamo jedne koji govore da treba da ide od jedne tačke A do tačke B, a drugi bi čuo tačke B do tačke C. Ni jedan ni drugi još ni ašov zakopali nisu, ali je važno da smo u teoriji sjajni. I mislim da je jako važno da oko velikih infrastrukturnih stvari, oko pravca razvoja Beograda, kao što takođe mislim da je to ista situacija i sa generalnom politikom, nacionalnom politikom zemlje, ukoliko se mi dogovorimo šta treba da se uradi, posle će na vlasti ljudi da se smenjuju, u zavisnosti od sposobnosti tih ljudi će se ka tome ići brže ili sporije, ali ne može da se dođe u ovakvu situaciju da jedni govore jedno, drugi govore drugo, da Beograd tapka u mestu, a da metroa nema ni na vidiku. Ukoliko bi došli u situaciju da odemo u Beograd, tražili bi apsolutno to jedan društveni i politički konsenzus, pre svega oko velikih infrastrukturnih stvari, da se napravi jedan dobar razgovor i sa opozicijom, vlasti, opoziciji, svi ljudi koji su dovoljno stručni iz različitih oblasti, koji žele da se bave razvojem Beograda, i onog trenutka kada bi ta strategija bila usvojena, tad više niko to ne bi mogao da vede u pitanje i svaka sledeća vlast koja bi se menjala bi bila dužna da ide tim pravcom, ponavljam opet, u zavisnosti od svoje sposobnosti i kapaciteta, tako bi se Beograd i razvijao. Tako da je to jedna izuzetno bitna stvar, ja mislim da sam već u prvoj tački pokazao na koji način mi razmišljamo i kako želimo da pokažemo naš koncept razvoja Beograda. Nisam vam rekao da ćemo napraviti 2 mosta, 3 mosta, 5 mostova, 6 ulica, da ćemo napraviti 3 obdaništa, 2 vrtine, ne, nisam to rekao, zato što mislim da to ne znam. Ne postoji osoba na svetu koja ne želi svom gradu što više mostova, što više vrtića, što više igrališta i sportskih terena, ali jednostavno mislimo da taj način komunikacije s ljudima u predizbornoj kampanji nije dovoljno dobar, nije kvalitetan, a pre svega je manipulatorski. Što se tiče saobraćajnih rešenja u okviru te infrastrukture, smatramo da u jednoj rečenici, ako to možemo da kažemo, da nam je cilj da sa jednog na drugi kraj grada možemo što pre da stignemo. Sve odluke, naravno, potrebno je
saobraćajnoj infrastrukturi i načinu prevoza, što se tiče metroa, laki metro i tako dalje, donosit ćemo zajedno sa eminentnim stručnicima iz oblasti saobraćaja. Posebnu pažnju posvetit ćemo javnom prevozu, koji su sve prethodne vlasti zanemarivali, smatramo da je funkcionisanje javnog prevoza prioritet za gradsku upravu i da kvalitetno pružanje ove usluge građanima predstavlja uslov svih uslova za normalan i dostojanstven život u Beogradu. Saobraćajnim rešenjima ćemo učiniti sve što je u našoj moći da prigradske opštine takođe budu što bliže centru grada. Gradski prevoz, to je javni prevoz, je rak rana grada Beograda već više godina, mogu slobodno kaže više decenija, i niko ozbiljno nije smeo da se uhvati u koštac s tim problemom. Mislim da je negde subvencionisanje blizu 100 miliona evra, ako ne više u momentu. Slagaću vas, nemam tačne podatke, ali je ogromna cifra. Ona ogromno ozbiljno ugrožava i budžet grada, a prevoz nije na onom nivou na kojem može da bude. Tako da, javni prevoz je jedna od glavnih stvari koji mora da se reši, mora dugoročno se reši, pa koliko to god bilo bolno. Što se tiče vodovodnih kanalizacijne mreže, tu ne bih preterano pričao, da logično se teži da u najkraćem roku, u zavisnosti od raspoloživih kapaciteta, novca i mogućnosti da čitava teritorija našeg grada dobije svu neophodnu vodovodnu i kanalizacijnu infrastrukturu, kako bi se bar u tom aspektu uslovi za normalan život u svakom delu našeg grada napravili jednaki za sve. Urbanizam i arhitektura, mislimo da je svaki deo našeg grada za nas podjednako važan. Zalagat ćemo se da specifičnosti naše grada i potrebe ljudi koji u njemu žive urbanistički sprovedemo putem budućih generalnih i detaljnih regulacijnih planova, i Beograd ćemo, kako sam već više puta rekao, razvijeti u skladu s njegovim potrebama i okolnostima. Beograd će sačuvati svoj izgled po kojem je prepoznatljiv. Ponavljam, Beograd nije ni Prag, ni Barcelona, ni Vancouver, Düsseldorf ili Madrid, već jedinstven grad u ovom delu Evropi. Imajući to u vidu, pristupit ćemo novim izazovima, i to ne samo u pogledu infrastrukturnih rešenja, već i u pogledu urbanizma i arhitekture. Drugu oblast smo stavili efikasnu lokalnu administraciju. Tu je usluga zaista na prvom mestu i administracija mora da postoji zbog ljudi, a ne ljudi zbog nje, iako je to poslednjih decenija kod nas u stvari zamenjeno. Mi smo na Novom Beogradu pokušali to da promenimo, mislim da smo u jednom delu uspeli, mislim da Novi Beograđani su to primetili. Administracija mora da bude na usluzi građana, brza, efikasna, nepotkupljiva i spremna da odgovori na sve zahteve građana. Naš zadatak je da ona takva i bude. Mislim da ono što smo uspeli da implementiramo na Novom Beogradu, što se tiče tog našeg servisnog centra, to je kontakt centra, može vrlo lako da se implementira na teritoriji grada Beograda. Ja bih zamolio dve gospođe u levom ćošku, ako možete, ili da izađete da pročaskate. Nisam baš kao Napoleon da mogu da radim pet stvari u isto vreme, pa malo gubim koncentraciju. Ali potrudit ću se da. Za sad mogu da trčim i da slušam muziku u isto vreme. Šalim se. Mislim da smo ovde pokušali da građanima obezbedimo jednom specifičnom službom kontakt, da oni ne moraju da idu od odeljenja do odeljenja, od službe do službe, već da imaju jedno mesto gde mogu da postave sva pitanja. Mislim da je to izvodljivo u gradu. U ovom momentu znate svi da kada imate problem sa vodovodom, sa kanalizacijom, s čistoćom, sa bilo kojom službom, infostanom, svaka služba ima svoje brojeve telefona, svaki sekretarijat, onda vi tamo zovete, onda vam se negde jave više ili manje ljubazne gospođe, onda vas stave na onu muziku, slušate muziku dok se ona ne prekine, onda ju zovete opet ili dignete ruke, obično tako. A kada vas nešto, kada uspete, dobijete vezu, onda vam kažu, pa to nije naša nadležnost, pogrešili ste broj, i tako dok ne odustanete. Mi smo na Novom Beogradu napravili službu koja u roku od 72 sata mora da da odgovor na svako pitanje. Najveći broj pitanja upravo nije bio vezan za ono na što vi možemo da utičemo kao Novobeograđani, ali ako ništa drugo, smo uspevali ljudima da damo adresu pravu gde treba da se obrate. Uglavnom su to bile gradske ili republičke institucije, ali smo opet i tu im uštedili neko vreme, tamo što je bilo do nas, tu smo odgovarali. Mislimo da može se napraviti služba u gradu koja će imati jedinstven telefon sa kojom će građani da komuniciraju, a onda je dužnost gradske uprave da unutar gradske uprave napravi tu kvalitetnu komunikaciju, i onda vi kada zovete taj jedinstven broj i zanima nas bilo koja vrsta problema ako imate, ili odmah dobijate odgovor, ili u roku od 72 sata unutar te službe je dužan se iskomunicira s gradskim odgovornim preduzećem, osobom ili bilo kim drugim, i da se vama vrati ta informacija.
To bi daleko pojednostavilo život Beograđana i na kraju krajeva svi bi znali za jedan broj, jedan telefon koji treba da okreću ili jedno mesto gde treba da idu. I mogli biste da kontrolišete način na koji se komunicira s ljudima, jer evo ovde ima ljudi koji su iz opštine i znaju da, da nekada morate vi onaj ko rukovodi da pokaže i malo čvrstine i tvrdoće dok to ne postane praksa. A ja mislim da je Novi Beograd postala praksa da se ljudi pre svega poštuju, da se prema njima odnosi kao prema ljudskim bićima, a ne kao nekome ko je došao da ti pokvari taj dan, a ti radiš na šalteru i mrziš ceo svet. Tako da, mislim da je to lako i vrlo jednostavno može se promeni i to je stvari koje smo već ovde implementirali, a na teritoriji grada Beograda mislim da bi to bilo daleko još efikasnije. Novi statut Beograda. Novi, realno, današnji statut ne odgovara realno stanju na terenu, još manje potrebama građana i predložit ćemo naravno donošenje novog statuta grada Beograda, kao i izmene zakona o glavnom gradu, gde se jasno mora definisati nadležnosti gradskih organa i organizacija i da se svi obavežu na jasnu odgovornost, nadležnost i ovlašćenje koje to sa sobom nosi. Mislim da današnje stanje je najgore moguće, niti imamo prave gradske opštine, niti imamo jednu centralnu gradsku upravu. To je, više imamo centralnu gradsku upravu, ali fiktivno ljudi izlaze na izbore i glasaju za predsjednike opština. Jako je mnogobrojna te čitav aparat koji nosi svaku opštinu, izuzetno je skup i mislim da u nadležnostima, ovlašćenjima i budžetima koje danas imaju gradske opštine potpuno je nepotrebno da postoji. Smatramo da ili ovlašćenja i nadležnosti gradske opštine treba da se vrati kako je bilo pre 20-30 godina ili one treba da budu samo administrativne jedinice i da ne treba da imaju, da ne treba se izlaze na izbore, da ne treba da imaju veće, da ne treba da imaju mnogi druge stvari i da jednostavno znamo da je gradonačelnik i gradska uprava zadužena takođe za sve opštine kao što je skoro i danas i da onda i taj budžet od 10% koji dele sve opštine, a danas opština je Beograd 0,6%, opet ponavljamo, od ukupnog budžeta grada Beograda bi bio samo za operativne troškove. Ako budemo mogli da značajno utičemo, ponavljam, na vođenje Beograda i na donošenje tog novog statuta i zakona, ja mislim da bi možda najbolji model bio model kako funkcioniše Moskva, ja sam tamo imao prilike da živim. Oni imaju jedan tretman za gradske opštine, jedan tretman za prigradsku oblast, oni to zovu Moskovska oblast, sve van tog prstena koji je praktično obilaznica oko Moskve se tretira kao Moskovska oblast, oni imaju posebno čoveka u okviru gradske uprave, guvernatora Moskovske oblasti koji se time bavi i onda imate gradonačelnika grada i da kažemo gradonačelnika i čoveka zaduženog za obodska naselja, prigradska i tako dalje i mislim da problemi ljudi koji žive u prigradskim naseljima su značajno različiti nego problemi oni koji žive u centralnim gradskim opštinama i mislim da na taj način pokazujemo i brigu o onima koji žive daleko od centra grada time što ćemo prihvatiti jednostavno njihove probleme. Neko ko živi na Novom Beogradu ne zna šta znači problem vodovoda, kanalizacije ili neasfaltirane ulice, a to su ozbiljni i najveći problemi ljudi koji žive u prigradskim naseljima i mislimo da to može da se reši promenom statuta grada i ovlašćenja i nadležnosti. Treća tačka smo nazvali uređenje komunalnog reda koji mora da bude u funkciji građana. Mislim da bismo imali čisto uređeni komunalno funkcionalan grad, ne trebaju nam nikakvi strani investitori i veliko ulaganje. Dobra organizacija i kontrola svih komunalnih službi preduslov je za uspešno dnevno funkcionisanje svakog dela grada i samo dobro rukovođenje isti može obezbediti Beograđanima kvalitet življenja kakav oni zaslužuju. Otvorili bi temu koja se u regionu pokazala svrsishodnom i uspešnom, a to je stavljanje pod jednu upravu svih komunalnih službi i preduzeća u kojoj će postojati bolja sinhronizacija i uvid u stanje na terenu. Ono što je najvažnije je efikasnija usluga koja se na dnevnom nivou pruža građanima Beograda. Da bi grad bio čistiji, uređeniji, funkcionalniji, operativniji, da bi se sve dnevne aktivnosti komunalnih usluga koje se pružaju Beograđanima mogle bolje kontrolisati, a na probleme brže reagovati, smatramo da je rešenje u formiranju holdinga najvažnijih komunalnih preduzeća, odnosno novog gradskog javnog komunalnog preduzeća koje će biti u stanju da daleko bolje i efikasnije odgovara na svakodnevne potrebe građana. Tako je primjer imamo u regionu. Ispostavilo se da ukoliko znate njima da rukovodite, to jeste
To vam je kao kad vozite Škodu, pa vam onda posle toga kupite neki jako snažan auto koji može mnogo da povuče, ima izuzetan motor, ali ukoliko znate ga vozite, on onda ima daleko veću svrhu i može da vam pomogne. Ukoliko ne znate, onda se slupate. Tako i ova priča. Pravljenje jednog holdinga gde će staviti po jednom kapu sve komunalne službe i preduzeća je nešto što bi značajno, ja lično mislim, olakšalo i omogućilo građanima Beograda da na tom dnevnom nivou osete mnoge, mnoge benefite. Mislim da, kao što sam već rekao, da bi imali čisti, sređen grad, za to nam ne treba nikakav novac, ne trebaju nam strane investicije, ne trebaju nam stranci, ne trebaju nam turisti. Da biste imali čistu košulju, ona ne treba da bude skupa. Dovoljno je samo da se operi, da se opegla. Ja mislim da mi naš grad možemo vrlo brzo da učinimo mnogo čistiji, mnogo sređeniji, mnogo komunalno uređenijim, gde je to jedan u ovom momentu glavnih problema i ne znam zašto se na to toliko ne obraća pažnja, nikada neću razumeti zašto ne možemo da imamo službe koje više i bolje čiste i koliko god to koštalo, to nikada nije skupo, jer ukoliko koliko god vam je bio skup nameštaj u stanu u kom živite ili koliko god vam je bila skupa ili atraktivna lokacija stana u kom se nalazite, ukoliko vam stalno prljav i neuredan, onda u njemu uopšte nema nikakve svrhe živjeti. Tako da, mislim da ukoliko bi se napravio jedan holding gde bi moglo da se kontroliše sva preduzeća koja na dnevnom nivou pružuje uslugu, da bi to moglo da bude daleko efikasnije i, eto, ukoliko dobijemo priliku, pokušat ćemo da napravimo jedno tako operativno preduzeće koje će na dnevnom nivou ispunjavati daleko, daleko bolje svoje obaveze i pružati usluge građanima nego što se to danas čini, što se činilo proteklih godina u nas. Uređenje zelenih površina, ja to do skoro nisam znao, ne znam ko mi je rekao, da Beograd spada zaista u gradove u Evropi, ne samo u ovom delu Evrope, nego u čitavoj Evropi sa najvećom površinom, sa najvećom količinom parkova zelenih površina. I mislim da to moramo da čuvamo i još više razvijamo, jer to je nešto što nas takođe razlikuje od drugih, a na kraju krajeva što više zelenila, što više parkova, što više igrališta je ono što čini jedan grad, po meni, kvalitetniji i bolji za život. Primenit ćemo najviše standarde u pogledu uređenja gradskih parkova sa puno zelenih igrališta namenjenih kako deci, naravno, tako i odraslima. Imamo Košutnjak, imamo Zvezdarsku šumu, to je naše neprocenjivo bogatstvo i mislimo da su neopravdano zanemareni, da njihova obnova i razvoj treba da budu naš prioritet. Učinit ćemo sve da u svakom delu našeg grada, među stambenim, blokovskim i drugim prostorima, napravimo manju ili veću zelenu oazu, igralište ili teren, jer kao što smo više puta ponovili, Beograd jeste i mora da bude grad koji će se ponositi svojim zelenilom i u čijim parkovima će Beograđani provoditi najveći deo svog slobodnog vremena. Možda ne možemo da učinimo da unutrašnje uređenje stambenih jedinica u kojima žive Beograđani bude onako kako oni žele, ali zato možemo da napravimo okruženje da bude njihovo onako kako doliko jednom normalnom i civilizovanom društvu. Mislim da ne postoji razlog da u nekom vremenskom periodu koji se zacrta nema dela grada koji neće imati svoj parkić, svoje igralište, svoj teren. Prvo, prevashodno zbog kvalitetnog provođenja vremena tu, kako dece, tako i odrasli. Drugo, danas zbog bezbednosti. Bezbednost postaje ozbiljan faktor u svim delovima sveta. Roditelji danas nisu sigurni i ne puštaju svoju decu tek tako. I da bi otišli, ako nemaju park ispred zgrade ili u svom kraju, ne odlučuju se tek tako da ga puštaju negde dalje, a ne mogu baš svaki put sebi da priuštiju sa njima. Tako da, zelene površine, parko i igrališta, apsolutno jedan od glavnih prioriteta naše koncepta razvoja Beograda. O čistoći sam već govorio i tu ne bih više trošio reči. Mislim da sve ovo, sve što sam danas izgovorio, pre svega dolazi upravo tema čistoće i to je nešto za što nam ne treba niko sa strane. Četvrta oblast je briga o ljudima. Mislimo da je snažan Beograd jednako snažna porodica i da briga o Beogradu je briga o porodici pre svega. Ono što ću mi da predložimo, to je osnivanje gradskog sekretarijata za brigu o porodici kao podršku zdravim i funkcionalnim porodičnim odnosima. Posebnu pažnju posvetit ćemo pružanju podrške pri zasnivanju porodice mladih bračnih parova, kojima u tom periodu pomoć njihovog rada najpotrebnija. Trudnici i porodilje ne smije da budu zanemarene i žena koja se odluči da postane majka mora da bude podržana od strane Beograda maksimalno. Činit ćemo sve da upravo trudnici i porodilje period
koji je najvažniji u njihovom životu, provedu bezbrižno i budu finansijski potpomognute od strane gradske uprave, čime će biti podstaknute na rađanje, a Beograd povećati svoju stopu nataliteta. Mislim da sam ovde dovoljno rekao, nema potrebe bilo što da pojašnjavam. Živimo u vremenima kad je izuzetno teško. Prvo napraviti porodicu, onda čuvati porodicu. I ukoliko tome kao društvo, to ne mislim samo na gradsku upravu, mislim generalno ne posvetimo malo više pažnje i ovako izumiremo, a u tom slučaju ćemo sigurno izumreti za par desetina godina. Briga o deci i mladima. Kao na Novom Beogradu, deca apsolutno moraju da budu prioritet broj jedan i za svaku ozbiljnu gradsku upravu, jer ona jesu budućnost ne samo Beograda, nego čitave naše zemlje. Njihovo što kvalitetnije i zdravije odrastanje usvojeće broj sportskih aktivnosti koje ćemo obezbediti, takođe će biti potpomognuto i značajnim ulaganjem u njihovo obrazovanje, čime ćemo roditeljima naše dece omogućiti da im ono bude što jeftinije i dostupnije. Pored besplatnih programa sportsko-edukativnih centara koje ćemo deci obezbediti, smatramo da boravak u vrtićima, takođe i snabdevanje porodice neophodnim školskim priborima i udžbenicima moraju biti potpuno besplatni i svima dostupni. Sad se vraćam na početak, svako to priča malo ko je to uradio. Ja ovo ne bih izgovorio da nema način kako to ide sprovesti. Sportsko-edukativni centar mi smo to već implementirali na Novom Beogradu sa kapacitetima gradske uprave, mi možemo da ih napravimo na desetine po čitavom Beogradu. U tim objektima vreme mogu da provode deca, roditelji, sve one stvari koje su van školske aktivnosti koje danas morate platiti od raznoraznih dopunskih časova, jezika, kurseva glume, pevanje i tako dalje, preko raznoraznih sportića za najmlađe, a istovremeno i slobodno vreme koje odrasle takođe provode po raznim teretanama ili raznim udruženjima gde se druže među sobom, to sve može da bude jedno mesto, grad sve to može da finansira i to je nešto što smo mi ovde već implementirali u odnosu na naše mogućnosti, naravno. Ukoliko bi dobili priliku, mislim da bi tome na nivou grada Beograda dali jednu posebnu dimenziju, a od pre godinu dana grad Beograd je preuzeo na sebe sve poslovne prostore koji su nekada bili pod opštinama i one svoje gradske koje su imali, vi u ovom momentu imate na stotine praznih velikih prostora koji ničemu ne služe, jer ta služba, čak poslovni prostor grada Beograda, još uvijek nije uspela da profunkcioniše zato što je preko noći dobila na stotine i hiljade novih objekata. Znači, objekti postoje, lokacije postoje, treba da postoji još samo znanje i dobra volja da se to primeni. Mislim da je to relativno jednostavno za implementirati. Kažem, koristimo malo sad ove strane izraze. Mi know-how imamo, jer smo to već ovde uradili mnogo još. Kao što sam rekao, još jedna stvar koju smo mi ovde pokušali da uradimo, radili smo jedne godine dalje, više nismo imali sredstava i nismo naišli na podršku ni grada ni republike, to je povezivanje mladih, pre svega iz regiona, kroz njihove školske i obrazovne ustanove. Mislimo da za jedan kvalitetan odrastanje mladih ljudi, da i ono kompletno ličnosti kako želimo da oni izrastu, da je jako, jako važno da se upoznaju sa kulturom, običajima drugih naroda, a ono što najmanje što možemo da uradimo, to je da ih upoznamo sa kulturom i običajima svojih komšija i okruženja. Mislim da to može se napraviti ozbiljan koncept saradnje i škola i svih drugih obrazovnih ustanova i prvo da ta deca odu negde gde nikada nisu bila, da upoznaju svoje drugare, upoznaju se sa drugim kulturama, sa drugim narodima ovde u okruženju, najmanje u okruženju, a može šire, i na kraju krajeva da steknu neka prijateljstva koja mogu da im posluže sutra u životu. Tako da i to je nešto što smo na Beogradu uradili, ali nismo uspeli do kraja da izguramo taj projekat, jer nažalost, kao i mnogi drugi stvari, ostali smo usamljeni. Briga o starima je takođe, kad sam došao na čelo opštine Beograd, rekao da će nam biti prioritet briga o deci i briga o starima. Mislimo da učinimo sve da naši najstariji Beograđani zaista budu ravnopravni građani ovoga grada i politika grada prema najstarijim Beograđanima ćemo zasnivati na načelima solidarnosti, besprekorne usluge javnih i komunalnih preduzeća i načelima stalnog unapređenja i prilagođavanja njihovim potrebama. Na gradskom nivou ćemo primeniti model besplatnih programa koje je organizovala opština Novi Beograd namenjen našim najstarijim sugrađanima, kao i pružanju pomoći penzionerima u ostvarivanju njihovih elementarnih prava. Mi kao gradska uprava
Ja već pričam ko sam postao. Ozbiljna gradska uprava. Ozbiljna gradska uprava ne može da utiče na plate penzionera. Pitanje čak i na ekonomsko stanje koje se nalaze ne može da utiče, ali verujte, ti ljudi često uspeju oni da skrpe kraj s krajem sa svojom smanjenom penzijom, povećenom penzijom, a sad smanjuju povećaju, pa ne mogu da uhvatim više šta tačno rade, ali sa koliko god da je penzija. Ali dolaze drugi problem, na njih su svi zaboravili u životu brzinom kojom živimo. Unuci su jure na svoju stranu, deca na svoju stranu, oni ostaju sami, ostaju usamljeni, nemaju s kim da porazgovaraju, nemaju s kim da se druže, nemaju s kim da, ako ništa drugo, provedu to vreme za koje bi trebali čitav život su radili da u tom trećem dobu imaju barem mogućnosti da na jedan kvalitetan, dostojanstven način provode to vreme. Tako da, mi imamo načina kako to da uradimo i to ne samo pred izbore, deljenjem penzionerskih kartica, nego o penzionerima kao mlađima, kao svim drugim Beograđanima se treba voditi računa 4 godine. A onaj koji će vam poverovati zato što ste mu 2 meseca pred izbore nešto obećali i uradili, taj onda, moram vam kažem, da ne vodi računa o sebi, a kad ne vodite računa o sebi, onda teško će i drugi o vama voditi računa. Za ovih 6 godina na Novom Beogradu smo mnoge stvari implementirali, ne postoje ni jedna stvar koju smo radili pred izbore, zato što je to vređenje intelekta ljudi. Drugo, ne postoje ni jedan ozbiljan projekat i ni jedna ozbiljna stvar koja može da se implementira i da ljudi to osete ukoliko ne date jedan vremenski period do kada ona mora da se ostvari. Za sve ove stvari o kojima ja govorim je nemoguće uraditi za 2 meseca kvalitetno, osim ako nije šarena laža. Tako da i za sve programe što se tiče penzionera, dece, odraslih i tako dalje je neophodno vreme, da bi on bio kvalitetan i da ne bi zavisio sutra od bilo kakve političke manipulacije. Rekreativni sport i edukacija dece i odraslih. Naš cilj je da nam dece i odrasli budu što zdraviji, a da penzioneri dožive duboku starost. Učinit ćemo sve da beogradska deca rastu u što zdravijem okruženju u kojem će rekreativni sport biti sastavni deo njihovog odrastanja, a time i najbolja moguća preventiva od svih bolesti. I u ovom slučaju ćemo primeniti već uspešne modele koje smo sproveli u opštini Novi Beograd putem osnivanja što većeg broja, kako sam već rekao, sportskih edukativnih centara u kojima će Beograđani svih uzrasta moći potpuno besplatno koristiti sve vanškolske i vanposlovne aktivnosti. One su sastavni deo svakodnevnice u odrastanju dece i potrebe svakog odraslog čoveka, a danas su nažalost izuzetno skupe i mnogim Beograđanima nedostupne. Učinit ćemo sve da nedostupno postane dostupno i mislimo da uz jedan, ukoliko imate jedno zdrav način odrastanja, dece se bave sportom u toku odrastanja, da time pravite i preventivu što se tiče sutra njihovog zdravstvenog stanja. Socijalno ugrožene kategorije, želimo da ugrožene kategorije stanovništva budu upoznate sa svojim pravima pre svega, čije ostvarenje ćemo dosledno sprovoditi u delu. Cilj nam je reforma sistema socijalne zaštite u našem gradu i unapređenje rada institucija koje pružaju socijalnu pomoć i definisanje političkih stambenog zbrinjavanja socijalno ugroženih kategorija stanovništva. Posebnu pažnju posvetit ćemo borbi protiv siromaštva i ranjivim kategorijama stanovništva i njihovim problemima sa posebnim osvrtom na diskriminisane i marginalizovane građane Beograda. Siromaštvo u Beogradu je evidentno, imajući u vidu broj korisnih usluga narodnih kuhinja, sve naše napore usmerit ćemo ka cilju da ka što većem broju siromašnih Beograđana obezbedimo u najmanju ruku jedan besplatni obrok. I za to imamo rešenje, mislimo da je ono lako sprovodivo. Najmanje što možemo da uradimo za najsiromašnije to je da im obezbedimo jedan besplatan obrok dnevno i mislimo da su to Beograđani, da je najmanje što su Beograđani zaslužili od svog rada, a koji nisu u situaciji to sebi da obezbede, to jeste taj jedan besplatan obrok. Pružit ćemo pomoć i afirmisati rad socijalnih preduzeća, čija delatnost obuhvata društveno odgovorno poslovanje sa ciljem kreiranja novih radnih mesta za socijalno ugrožene kategorije stanovništva, čija delatnost obuhvata proizvodnju ili pružanje usluga, čijim plasiranjem će se ostvariti korist za marginalizovane grupe ili pojedince. Beograd će im pružiti pomoć u izgradnji biznis plana, pružiti edukaciju, finansirati poslovni deo i projekat, pružiti mentorsku podršku i umrežavanje s drugim preduzećima na teritoriji Beograda. 5. oblast su obrazovanje i nauka. Znanje i obrazovanje predstavljaju najvažniju
konkurentsku prednost u savremenoj tržišnoj privredi. Zbog toga opština Novi Beograd ulagala u obrazovanje svih svojih građana, osnivanjem sportsko-edukativnih centara i finansiranjem programa u oblasti obrazovanja. Pozvaćemo sve naučne radnike da se priključe razvoju strategije obrazovanja i nauke u Beogradu i omogućiti im da u zavisnosti od njihovog slobodnog vremena i želje postanu deo većeg tima u kojem neće biti samo konsultovani, već ćemo istrajati da se njihove ideje isprovedu u praksi. Beogradski univerzitet je uvijek bio inspiracija i temelj mnogih ideja koje nažalost nisu bile materializovane. Želimo da uključimo naš univerzitet u donošenje odluka koje se tiču budućnosti Beograda. Pokušat ćemo da stvari koje su se do sada temeljile na samo jednoj kolokvijalnom delu i mogu slobodno kažem praznoj priči, da pokušamo zaista i da primenimo i da konsultacija konkretno evo Beogradskog univerziteta, ljudi koji žele u oblasti obrazovanja da pomognu gradskoj upravi, da se ona ne završi samo na njihovom stručnom mišljenju, nego da zaista pokušamo te stvari da implementiramo i da ljudi od toga imaju konkretnu korist. Zdravstvena zaštita. Zdravlje Beograđana i dostupnost zdravstvenih ustanova je naš glavni cilj. Koncept velikih domova zdravlja koji je razvijen u prethodne 3 decenije se pokazao neefikasan i prevaziđen. Da bi zdravstvena usluga bila brža i pristupačnija svakom Beograđaninu, neophodno je da mu bude i fizički bliže. To znači da nećemo gasiti postojeće domove zdravlja, niti ćemo prestati naravno da ih gradimo u budućnosti, ali će naš akcenat u sledećem mandatu biti usmeren ka razvoju lokalnih ambulanti dostupnih svima, u kojima će Beograđani moći praktično da reše najveći deo svojih zdravstvenih problema. One će biti deo umreženog sistema domova zdravlja, a samo usluge koje ne budu bile moguće u lokalnim ambulanti biće pružene u domovima zdravlja. Suština ovog koncepta je da Beograđani dobiju svog porodičnog lekara koji će poznavati kako njega, tako i sve članove njegove porodice. Grade se domovi zdravlja i to je za svaku pohvalu, ali primjer Novog Beograda, znamo, na Novom Beogradu još 3 da izgradite, bit će malo. A nikako ni taj 3. Da izgradimo, ostali smo na 2, a bilo bi nam i 5 malo, kao što sam rekao. Mislim da je koncept domova zdravlja prevaziđen, oni treba i dalje da se grade, ali prosto se stvara jedno usko grlo i mislimo da je rešenje u tom upravo upravljanje na desetine, ako treba i stotine kvalitetnih lokalnih ambulanti, da svaki kraj ima svoju ambulantu, da svaka porodica ima svog porodičnog lekara i da barem u 70% slučajeva ljudi obično nemaju potrebe da na kraju odlaze doma zdravlja, već je dovoljno da dođu kod svog lekara koji će već imati uvid u njegovo zdravstveno stanje i koji će moći da im pruži najadekvatniju zdravstvenu uslugu. Mislim da bi time značajno učinili efikasniji naš zdravstveni sistem, prvo bi bili u prilici da zaposlimo dodatni broj lekara, naročito opšte prakse, i kao što sam rekao, mislim da bi svaki građan se osjećao sigurnije i bolje, jer bi mu bilo bliža prosto ova zdravstvena usluga koja bi mu bila pružena. Tako da, eto, za razliku od svih drugih koji vidim da je akcenat na tim domovima zdravlja, mi smatramo da domovi zdravlja su dobri, ali oni, sistem doma zdravlja je ponekad prevaziđen, je jedna dobro opremljena, kvalitetna lokalna ambulanta uz kvalitetan stručni kadar unutra može da reši ogroman broj problema, da ljudi ne moraju da idu u dom zdravlja i da ne moraju da budu u situaciju koju su danas, a to su česte gužve, čekanja i tako dalje. Mislim da bi i lekarima time značajno olakšali posao kojim se bave. 7. oblast je kultura, umetnost i profesionalni sport. Ko ne ulaže u sobstvenu kulturu, gubi svoj nacionalni identitet. Kultura i umetnost ni u jednom ozbiljnom društvu ne mogu da budu deo tržišne ekonomije. Ko ne ulaže u sport, takođe gubi svoj nacionalni ponos. Decenijama unazad, kako ustanovama kulture, tako i programima koji se bave kulturom, aktualne vlasti pokušavaju da nametnu sistem tržišne ekonomije. Od kad je sveta i veka, kultura nikad nije bila profitabilna, niti će to biti. Ali ozbiljni državi i narodi razumeju da ulažeći u kulturu, čuvaju i neguju svoju istoriju i štite svoj nacionalni identitet. Izbacit ćemo koncept tržišne ekonomije iz kulturi i opredeliti sredstva koje možemo da priuštimo i na taj način pustiti umetnike da budu umetnici. Manifestacije koje su decenijama tokom njihovog održavanja na mapi sveta obeležile Beograd kao prestolnicu kulture, bit će podržane i nećemo dozvoliti da njihov opstanak bude ugrožen. Ponavljam, ko ne čuva svoju kulturu, ne čuva ni svoju istorijsku baštinu. Mislim da sam bio ovde dovoljno jasan i ako sve stavljamo na tržište, a evo često sada baš na televiziji dobijamo ta objašnjenja zašto su po ceo dan reality na televiziji, pa kažu zato što to narod voli da gleda. Voli narod da gleda i porno filmove, pa nisu po ceo dan na televiziji. Šta je?
mada baš i nema velike razlike. Postoje stvari gde ne možemo tržišnu ekonomiju da stavljamo u centar svega. Tu pre svega mislim na kulturu, da ću i od dela profesionalnog sporta. I ukoliko želimo da vodimo račune o svojoj naciji, a tu smatram i građane Beograda, kao pripadnike pre svega našeg naroda, da moramo da povedemo računa o kulturi u svakom pogledu i da onoliko sredstava koliko imamo ne tražimo od umetnika, od kulturnih radnika da budu tržišni. Jer ukoliko budemo od njih tražili da budu tržišni, onda ćemo dobiti ono što danas imamo dobrim delom na našoj televiziji. A mislim da je to izuzetno porazno i jako dekadentno za svako ozbiljno društvo. Kao i po pitanju kulture, slična situacija, kao što sam rekao, i sa profesionalnim sportom. Ulaganje u profesionalni sport nije profitabilno. I ne računajući fudbal, pitanje je da li je kod nas i fudbal u toj situaciji, sport treba i mora da ostane deo nacionalnog identiteta i nešto što će država, u ovom slučaju grad, prepoznati kao jedan od načina da sačuva sportska tradicija i održi kontinuitet u vrhunskim rezultatima po kojima smo kao i retko u kojoj drugoj oblasti uspeli da budemo konkurentni sa najvećim svetskim i evropskim silama. Jasna kategorizacija sportova na osnovu tradicije i prethodnih rezultata kao i aktualni rezultati treba da budu jedina jedinica mere kada se opredeljuju sredstva koja se tiču profesionalnog sporta. Mislim da sam tu bio dovoljno jasan. Ekonomija i turizam. Beograd je motor i lokomotiva čitave Srbije, u njemu se nalaze svi najveći privredni subjekti i korporacije. Ono što je gradska uprava godinama nazad zapostavljala su mala, srednja i porodična preduzeća. Velike korporacije su preuzele monopol u mnogim oblastima i običan čovjek je došao u situaciju da ne može više tržišno da opstane. Masovno se zatvaraju mala porodična preduzeća koje su izdržavale beogradske porodice. Pokušat ćemo na sve načine da pomognemo razvoju poslovnog ambijenta u kojem ćemo običnim ljudima, malim preduzetnicima stvoriti optimalne uslove da budu konkurentni velikim svetskim korporacijama, jer ćemo im samo na taj način pomoći da obezbede egzistenciju kako sebi, tako i svoj porodici. Odnedavno je Beograd, kao što sam već rekao, postao vlasnik svih poslovnih prostora na svojoj teritoriji. Imajući to u vidu, trudit ćemo se da im omogućimo optimalne uslove za rad i za razvoj njihovih porodičnih poslova. Što se tiče turizma, to je grana od koje Beograđani nisu niti će ikada biti u prilici da žive, to sam već govorio. Smatramo da promocija turizma kao glavne privredne grane u Beogradu predstavlja čistu manipulaciju i obmanu Beograđana. Mi to nećemo da radimo. Ne znači da Beograd ne treba se razvija kako bi postao primamljiva turistička destinacija, i to na svim. I to svim onim što ovaj grad može da ponudi domaćim i stranim turistima. Ali Beograd je bio i biće jedan od najgostoprimljivijih gradova na svetu, a Beograđani su uvek bili i biće jedni od najboljih domaćina u ovom delu Evrope. Na poboljšanju infrastrukture, ugostiteljstva, saobraćaja i svega što je važno za kvalitet turističke ponude ćemo intenzivno raditi, ali turizam kao oblast i turisti ne mogu i neće nikada biti u centru pažnje politiku koju jedna ozbiljna gradska uprava treba da sprovodi. Po našem mišljenju, jedini ko mora da treba i treba da bude centar politike gradske uprave jesu Beograđani i svi oni koji žele u našem gradu da žive. Deveta tačka je poljoprivreda. U zemlji u kojem se svi pozivamo na poljoprivredu kao budućnost našeg privrednog razvoja i velike šanse koje na poljoprivredu omogućava u regionu, ukinuti sekretarija za poljoprivredu je prosto neshvatljivo, a on je pre par godina ukinut. Ako se uzme u obzir činjenica da o teritoriji koju zauzima grad Beograd, a koje po zvaničnim podacima na sajtu uprave grada iznosi 322.268 hektara, nalazi se ukupno 241.927 hektara poljoprivrednog zemljišta, što čini prevedeno u procente 75% ukupne teritorije grada Beograda. Sad je još čudnije da, uzimajući u obzir ove podatke, neko ukine sekretarijat za poljoprivredu i pravi se kao da ova oblast apsolutno u našem gradu ne postoji i da je potpuno beznačajna. Jedna od prvih stvari jeste vratiti ponovo unutar gradske uprave sekretarije za poljoprivredu i dati joj onaj značaj koji ona danas nema i pored stalnog potenciranja na njoj, čak i na nivou Republike Srbije. Deseta tačka i možda najvažnija od svega jeste bezbednost. Bezbednost Beograđana će za nas biti poseban prioritet. Izuzetno pažnju posvetit ćemo bezbednosti svih građana Beograda, naročito naše dece. Činit ćemo sve da prevashodno svi prostori i objekti gde beogradska deca provode najviše svog slobodnog vremena
pod kojima podrazumavamo parkove, igrališta, sportske terene, školska dvorišta, škole, vrtiće, pokrivamo posebnim sistemima kako video, tako i fizičkog nadzora. Bezbednost bi sistemski bila kontrolisana od strane gradske uprave. Pokušat ćemo da, verujući da ćemo naići na veliko razumevanje, uskladimo naše napore na povećanju bezbednosti u glavnom gradu sa upravom Beogradske policije, za koju smatramo da bi trebalo da bude vraćena pod upravu grada Beograda, između ostalog i iz ovog razloga. Ima i mnogo drugih stvari koje, ako nemate policiju u jedinstvenom sistemu, je jako teško mnoge stvari sprovesti i realizovati u okviru gradske uprave. Uvereni smo da je to jedini put kojim je moguće ispuniti sve zahteve i na pravi način odgovoriti na mnoge izazove u oblasti bezbednosti koje se tiču Beograda i građana koji u njemu žive. I ovaj naš koncept ću završiti s jednom rečenicom, onda ću se truditi što kraće predstavim i ljude koji će biti deo tima, mada moram da priznam da toliko ufucali taj izraz tim, da me sramota više da ga koristim. I koga sve koristi, kako ga koristi, onda sam rekao, moji saradnici nisu tim. Eto, dozvolite mi da nisam u pravu, ali svi su danas neki timovi, timski igrači, moj tim, tvoj tim, njegov tim. Tako da su ovo moji saradnici. Završit ću s jednom rečenicom koja mislim da je suština. Suština svakog čoveka koji voli svoj grad, koji u njemu žive, to je da naš Beograd čuvamo jer drugi nemamo, a ovaj najviše voli. To je toliko što se tiče. Što se tiče naše odborničke grupe, to je liste, mi smo jedini, kao i na Novom Beogradu, ako je to zloupotrebljavano, evo već dve godine kroz medije, kako je Novi Beograd, Šapićeva porodična firma, preduzeće, zapošljava članove porodice itd. Ne postoji nijedan član moje porodice, nijedan čovjek sa moje liste, koji je na nekoj izvršnoj funkciji, koji ima bilo koji benefit od toga što sam ja na ovom mestu, osim 2000 dinara po skupštini, opštine Novi Beograd, kojih je bilo neke do desetak, znači 20.000 dinara godišnje su profitirali. Pozvao bih sve ljude koji žele se baviti tom temom da se malo raspitaju o najvišim gradskim državnim funkcionerima, ministrima i tako dalje, gde rade njihovi roditelji, njihove supruge, njihovi rođaci, njihova braća, njihove sestre, u kojim javnim preduzećima, na kakvim izvršnim funkcijama i tako dalje. Nemam problem da napravimo turistu pa da uporedimo ko zloupotrebljava funkciju na kojoj se nalazi i kod koga je to nepotizam u pitanju. Kao što sam rekao, na Novom Beogradu sa naše liste ne postoji nijedna osoba koja je bila postavljena na neku izvršenost ili funkciju. Oni su svi ostali članovi Skupštine Novobeogradske, postali su odbornici i ja sam rekao zašto sam ih tu stavio, zato što ovakav nakaradan zakon morate imati ljude kojima verujete da bi čuvali vaše glaso. Kada se bude zakon promenio, možda budem promenio i koncept pravljenja liste. Isti su slučaj i sa gradom Beogradom. Na našoj listi će ostati ljudi koji neće ići nijakakve izvršne funkcije, a vi opet sad uporedite sa svim drugim listama pa ćete vidjeti gde će njihovi ljudi završe. Na našoj listi će biti ljudi koji imaju svoj posao, svoje obaveze, oni neće moći da se intenzivno bave gradom Beogradom, zato imamo s druge strane moje saradnike koji se time bave profesionalno već dugi niz godine, čije imena ću da nabrojim. Imaćemo dva čoveka koji će se intenzivno baviti gradom u okviru odborničke grupe, to će biti Željko Ivanjić kao šef odborničke grupe i Saša Petronijević, jer oni imaju dovoljno znanje i iskustva da se time bave. Svi ostali odbornici će normalno redovno dolaziti na skupštinu, učestvovati u radu koliko mogu, ali za 10.000 dinara mesečno, koliko je nadoknada za jednog odbornika, mislim da je i suviše demagoški govoriti kako su to ljudi koji će sada svoj ceo život tome da posvete ili te 4 godine, normalno i ovo dvoje ljudi će biti plaćeni iz sredstava našeg udruženja da bi kvalitetno radili svoj posao. Opet ponavljam, demistifikacija mnogih stvari upravo kreće od nas, samo što to nemamo priliku da kažemo, a onda mnogo dobro zvuči kako je Šapić postavio svoje članove porodice. Opet ponavljam, proverite gde su završili članove porodice drugih ljudi. Moji članove porodice samo su imali muku, zato što su, eto, želi meni da pomogu da se nađe na mojoj odborničkoj listi i provlačenje kroz medija, blaćenje i iznošenje laže njima im je samo stvorilo problem u životu. Željko Ivanjić je u 3 mandata bio narodni poslanik, bio član većine skupštinskih odbora, 6 godina obavljao važnu funkciju u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, bio član Komiteta za pravna pitanja, ljudska prava
i posvećen je pre svega do sad bio borbi protiv korupcije i ljudskim pravima. Završio je 3 fakulteta u narednom periodu i će isključivo i samo obavljati funkciju odbornika u Skupštini grada, kao što sam rekao, koji biće šef naše odborničke grupe. Tako da, eto, ukratko njemu. Saša Petranjević, takođe, znači čovjek koji će zajedno Željko s njima se bavi, je, eto, kao ja, dolazi iz sveta sporta i nekad je bio jedan najmlađih nosioca crnog pojasa u Evropi i petostruki prvak stare Jugoslavije u karateu SFRJ, diplomirao na poljoprivrednom fakultetu i radio na više pozicije u javnom sektoru, stručnog saradnika do zamenika direktora gradskog javnog preduzeća i direktora opštinskih preduzeća za upravljanje imovinom grada Beograda. Ta dva čoveka imaju dovoljno znanje i iskustvo da se zaista temeljno bave gradom Beogradom, bez obzira bili mi na vlasti u opoziciji i kao što sam rekao, oni će takođe ostati odbornici i neće ići na jednu izvršnu funkciju. Sad ćemo pročitati još ostalih 15 ljudi sa po 2-3 rečenice svakom od njih. Svaki od njih će biti zadužen za neku oblast u zavisnosti od toga ko dobijemo priliku. Tu su moji najbliži saradnici u opštini, njih ima nekih 60-70, ali ukoliko bi njih sve baš povukli, onda ovaj ne bi imao ko da vodi opština, tako da ni to baš ne bi bilo dobro. Odlučili smo se za jedan broj ljudi, pa ako dobijemo poverenje Beograđana, ti ljudi će biti zajedno sa mnom. Ponavljam, oni nisu odbornici, oni su ljudi koji će profesionalno time se baviti i oni će biti postavljeni eventualno na izvršne funkcije ili na određena mesta u okviru gradske uprave. Katarina Čubić je diplomirala ekonomiju na Ekonomskom fakultetu. Već više godina je načelnik odeljenja za budžet i finansije u opštini Novi Beograd, zaposlen je inače u opštini 2009. Pre toga radila kao interni revizor, a prethodno je radila na poslovima javnih nabavki i poslovima budžeta. Marija Leković je po struci diplomirani građevinski inženjer. 27 godina ima radnog iskustva u struci od inženjera do priprem tehničke dokumentacije u različitim privatnim preduzećima do odgovornih zadataka opštinske uprave i gradske opštine Zvezdara, a takođe bila i dve godine član gradskog veća grada Beograda. Trenutno se radi u opštini Novi Beograd, načelnik je građanske komunalne poslove i investiciono projektovanje opštine Novi Beograd. Milka Milanović Minić je diplomirani defektolog, master logopedije i 17 godina ima iskustva rada u socijalnoj zaštiti. Od 2009. do 2016. godine je bila direktor ustanove za decu, za decu i mlade Sremčica, mogu uslovno kažem jedna od najbolje i najuspešnije ustanove grada Beograda iz te oblasti. Od 2016. je direktorka našeg jedinstvenog opštinskog centra u Srbiji, tako centar ne postoji osim kod nas, to je centar za brigu o starima, deci i osoba s invaliditetom i svakodnevno pružamo podršku različitim udruženjima i pojedincima s teritorije celog grada i Republike Srbije, ne samo opštine Novi Beograd. Saša Velisavljević je završio poljoprivredni fakultet u Beogradu, po zanimanju diplomirani inženjer prehrambene tehnologije. Radio je nekad u Narodnoj kancelariji predsednika Republike, zatim Kancelarija za nacionalni investicioni plan, posle toga je bio u Ministarstvu za nacionalni investicioni plan, a u gradu Beogradu je radio sekretarijatu za privredu, a kasnije upravi za poljoprivredu, a kasnije sekretarijatu za poljoprivredu. Ima i zaista izuzetno i veliko iskustvo u pre svega državnoj upravi, a videli ste i sami koja je oblast koja je stručna, znači pre svega poljoprivreda, on je jedan od ljudi koji se bavio poljoprivredom i na naše gradske uprave. Vladan Čolović je diplomiran ekonomista, radio 5,5 godina u komunalnoj policiji, praktično njenog osnivanja u okviru gradske uprave grada Beograda, vodio je odeljenje 4 gradske opštine. Poslednjih godinu i po dana se nalazi na poslovima šefa službe za izvršenje Novi Beograd. Čovjek je koji, mogu slobodno kažem, za razliku od mnogih komunalnih ljudi koji su se bavili komunalnom policijom, koji ima izuzetno strpljenje i sve ono što, na što su nas komunalni policajci navikli u poslednjih par godina, oni sušta su protiv toga. Izuzetno sam srećan što je deo naše, što je jedan od mojih saradnika, kažem, iako ima veliko, veliko iskustvo već protekli godina rada u okviru gradske uprave. Bojan Bolan je diplomirao na pravnom fakultetu, radio je na rukovodeći poziciji u parking servisu, sarađivao na sprovođenju raznih projekata u Ministarstvu za nacionalni investicioni plan,
radio gradsku upravu u kabinetu gradonačelnika u oblasti javno-komunalnog sistema grada Beograda, bio predsednik upravnog odbora GSP-a i u poslednje dve godine bio sekretar za saobraćaj grada Beograda. Tatjana Đukić je godinama bila na rukovodećim mestima u oblasti građevine u gradskoj opštini Zvezdari u oblasti legalizacije bespravno sagrađenih objekata u sekretarijatu za poslove legalizacije objekta gradske uprave grada Beograda. Poslednje tri godine je zaposlen u opštini Beograd na mestu šefa odseka za upravno-pravne i administrativne poslove odeljenja za inspekcijske poslove. Olivera Višić je diplomirala na Pravnom fakultetu. 20 godina već radi u opštinskoj upravi. Više od 19 godina se nalazi na raznim rukovodećim mestima. Već tri godine je radi kao načelnik uprave gradske opštine i praktično je osoba sa najvećim odgovornosti posle mene, što se tiče svega na opštini Beograd. Branka Kutlešić je završila Filozofski fakultet u Beogradu. Kao diplomirani pedagog radi na praćenju, unapređivanju i kreiranju novih obrazovnih kulturnih programa namenjenih deci i mladima i ona je jedan od ljudi koja se bavi upravo kroz naše sportske edukativne centre obrazovanjem i svim onim o čemu sam govorio, što smo uspeli da implementiramo na Novom Beogradu, a nismo, a planiramo sutra da dobijemo priliku u Beogradu. Ilija Životić je stručnjak za bezbednost i klimirao na dvogodišnjem master programu terorizam, organizovanje kriminala i bezbednost pri rektoratu Beogradskog univerziteta, član je više domaćih međunarodnih asocijacija koje se bave problematikom bezbednosti. Učesnik je u mnogim tribinama, klupnim stolovima i tako dalje, tema bezbednosti. Bezbednost, kao što sam rekao, možda i najvažnija stvar i tu su nam zaista neophodne i potrebni ljudi koji su te oblasti imaju znanje i iskustvo. Marko Stefanović je diplomirani ekonomista, više od 20 godina ima iskustvo na rukovodećim pozicijama u privredi Republike Srbije, već 2,5 godine je načelnik odeljenja za opšte poslove i jedan od ljudi koji je značajno pomogao da se ta usluga u komunikaciji sa ljudima podigne na najviši mogući nivo, po čemu mislim da Novi Beograd dan zaista daleko ispred svih drugih, ne samo u Beogradu, nego mislim i u Srbiji. Nikola Kožević je diplomirani menadžer, 7 godina je radio kao član opštinskog veća, zadužen za sport i omladinu u opštini Rakovica, bavio se organizacijom sportskih događaja, zaštitom prava građana, komunalnim problemima i tako dalje. Kod nas radi ovde takođe na organizaciji raznih stvari, pre svega servisnog centra komunikacije i pomoć sportskoj edukativnom centru koji, kao što sam rekao, je jako, jako širok spektar stvari pokriva. Sofija Maksimović je absolvent Pravnog fakulteta. U Skupštini grada je od 2010. godine radila je u kabinetu gradonačelnika, od 2012. ovde. Takođe je jedan od nosilaca projekta servisnog centra koji je, mislim, jedna od najvažnijih i možda najbitnijih stvari koje smo uspeli u Novom Beogradu da implementiramo za ovih 5 godina. Aleksandra Čamagić je diplomirala na Filozofskom fakultetu u Beogradu, već godinama vodi ustanovu kulture Novobeogradska kulturna mreža i tokom ovog perioda je veliki broj Novobeograđana zaista učestvovao u tim kulturnim edukativnim programima kao i manifestacijama koje ustanova organizovala. Pored kulture i obrazovanja bavi se saradnjom sa nevladinim sektorom. Milan Novčić je diplomiran ekonomista, takođe je deo našeg tima preko pet godina ima iskustvo upravljanja administrativnim zahtevima sugrađana u razvoju lokalne samouprave u oblasti komunikacije s građanima. Ona je jedna od onih ljudi koja je razvijala taj kontakt centar o kojem sam vam govorio, koji bismo volili da implementiramo u Beogradu. Đorđe Pečić je diplomirani ekonomista, on je bivši vaterpolista, bio reprezentativac u jednom svom periodu, kasnije je bio i pomoćnik predsednika opštine, član opštinskog veća, zadužen za poslove iz oblasti sporta i neko ko je zaista bio jedan od mojih najbližih saradnika svih ovih godina. Dušan Petrić je diplomirani ekonomista, takođe iskustvo ima u radu parking servisu, bio pomoćnik direktora sektora za parkirališta, komesar za bezbednost u raznim sportskim klubima, Evropsko prvenstvo, organizacija Evropskih prvenstva u košarci, član veća opštine Novi Beograd, predsednik Saveta za bezbednost u saobraćaju opštine Novi Beograd. Ovo je nekih 15-20 ljudi, 18 koliko sam ih pročitao, još najmanje 30-40 ljudi čije imena ovde nisam pročitao, a koje nisu ništa manje važne i ništa manje nisu kvalitetni, ali eto, odlučio sam se da ove ljude danas predstavim. Ukoliko budemo u prilici, oni će mi pomoći u rukovođenju
gradskom upravom, a istovremeno mislim da se ni na jedan način neće osetiti ili se ne bi osetilo naš odlazak iz opštine Novi Beograd, pošto dozvolite mi da budem tu sebičan lokal patriota opštine Novi Beograd, mojom odlaskom može samo da dobije, verujte, izgubiti sigurno neće. Tako da, eto, neću dalje, možda sam bio danas opširniji, ali bio sam naravno opširniji zato što ovaj, ko je želeo da čuje, čuo je, ja više ovo ponavljati neću, oni nek se vrate na svojih 15 tačaka, nek dele besplatne udžbenike i asfaltiraju ulice, zaista nemam nameru na taj način komunicirati s ljudima i mediji koji danas nisu došli tu, nek pitaju opet, a gde ti je program, reći ja sam ga zaboravio u kući, kada nemam, to je njihovo pravo. Na kraju krajeva, građani Beograda su dovoljno pametni, sami odlučuju svoje sudbine, pa onako kako odluče, tako će biti. Hvala vam svima što je.